Za drugarka Jovana Tomić-Matora i njena supruga Anita Stanojlović su sinoć imale žestoku svađu, tokom koje su više puta pomenule definitivni razvod braka. Kasnije su uspjele malo da se primire i strasti, ali ta situacija nije dugo potrajala. Tomovićeva je danas iskoristila priliku da se požali cimerki u trenutku dok je Anita bila u prodavnici. Matora je priznala da je šokirana odnosom sa svojim piletom, jer nije baš srećna u braku, a i sluti da će neki Anitin bivši momak ući uskoro u reality da im pokvari odnos. Znam da će da uđe neki bivši jer sam mu digla cenu. Znaju da sam srčana, da imam reakciju. Gledam da spasim brak ako mogu, ako ne, čao zdravo. Mislila sam da će mi biti mnogo lepše sa njom, ali sam se zajebala. Previše sam sebe procijenila, još ona nervozna klinka, neiživljena. Da nisam popustila sada, ona bi razlupala prodavnicu, ispričala je Matora.